I da se ja sam neki došao moj novi video. Današnji video ćemo igrati Minecraft preživljavanje. Dobar. Na telefonu. Kao prvo, evo sada. Maš pre. Ove glupe reklame. Skoči, brate. Ovdje se bre skače. Oj, neće. Hoćeš li da skočiš? Da li ti umeš da skočiš? Evo kad je. Možda treba 2 sata da ovaj skoči. Ne mogu facecam da snimam. Ne mogu da stavim. Što ne mogu? Da stavim facecam. Čo moj skin. Da idemo. Ajde bre, iskopamo ovo drvo. Zdravo drvo. Kako ste? Jeli? A neću priču samo, sad ću ti iskopam. Sam se ti sečem. Nećeš. Onda je ovog drveća u savani sam se stvorio. Savana. Ajde kop. Jeboj da kopaš, šta mi je. Seci. Seci. Joj, sunce mi pije oči. Koliko je sati? 12 i 13. Ej ti piga. Ćao. Da mi budeš prijatelj. Nećeš. Ajde. Da li ga ubijem? Svinje se jedu. A da ti... Da si... Što je ovo? YouTube. Nešto na YouTube-u. Ja to ne mogu da vidim. Pig, dođi vam pig. Daj. Jebi mi se da ubijem tu svinju. Znači ti me čekaš da te ja ubijem. Dobro, i barem imamo meso. Nešto da jedem imamo meso. Kopaj, Viljo, kopaj. Vidim se mi ovo iskopaj, Mislim da će ovo da bude dovoljno. Nema kretni digl. Eto. Ćemo... Ćemo da uzmem malo ovog. Da, brate. Ja ću da stavim... Please facecam. Što ne mogu facecam? To je glupo kad nemate facecam. Svi će vam se smeju. Smeju kad nemate facecam. Kretni teglu jedan. Tako. Idemo tu da snimamo. Tu. Ovako ćemo štapić. Tako da snimamo za... Ajde, možemo moći. Možemo kamp. Možemo i kamp. A možemo i šekirte. Možemo i šekirče. I uzet ćemo. Možemo i... Šta ćemo još uzmemo? Neće ko bjeba pričam. Lopatu. I ovo će da nam ostane. Bilo ga još jedan piva. I ljudi, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Ako vam se video klip, ovaj lajkujte, šerite, subscribe-ite, vidimo se na sljedećem klipu. Do sljedeća.